Ako jednog dana, koji se najverovatnije neće dogoditi, Srbija bude izvozila svemirske brodove za jedno dva veka, vrlo je verovatno da će i tada izvoziti pšenicu, kukuru, suncokret, repicu. Istog razloga je sve što kažu ljudi koji se tim poslom bave, koji proizvode ono što donosi podjednako novca za državu kao i industrijski proizvodi, važno. Ali šta zapravo muči ove ljude, ratare, da li na primjer i vi delite njihove probleme gde god se nalazili, nije bitno da li ste na jugu ili na severu, šta su pitanje za novo ministarstvo poljoprivrede, to je suštinski najvažnija tema ovog priloga. Prošle nedelje je došlo do primopredaje funkcije u ministarstvu i novi ministar je stupio na položaj. U Srednjem Banatu, Kovačici, mesto gde je u Srbiji poljoprivreda ekstremno intenzivna, Milan Štopulj, koji radi oko 100 hektara zemlje, od toga 80% u zakupu, i Palja Volček, koji radi 80 hektara, gotovo 100% sopstvene zemlje, obilaze parcele. I zapravo da odmah počnemo sa srećnim krajem, da se malo našalimo, ali nije možda ni loše da uporedite šta i kako da i vi vidite gde ste. Pšenica je u najbolju ruku u osrednjem stanju u ataru, problem su i dalje rane setve što dovodi do razvoja insekta sa jeseni i toplih zima, a kasnije širenje virusa i vidi se da viroze haraju. Naravno, viruse šire cikade i različite biljne vaši. Međutim, na prvi pogled ova pšenica LG Absalon koju je posejao Štopulj izgleda odlično i on je inače kupio deklarisano seme, što je važno za ovu priču, naravno u originalnom džaku, sertifikovano, zaprašeno i trebalo bi da bude sortno čisto. Da je neku u dorodnom centru pomešao dve pšenice bez osija, možda bi to bilo malo čudno, ali generalno pšenica je dobra, niko ne bi ni primijetio. Međutim, u semenskoj proizvodnji je došlo do toga da su pomešali neku osijastu sortu, Štopulj procenjuje 10%, sa Absalonom, koji nije osijasta. Sada je to toliko i manje vidljivo da kažemo, jer je ta osijasta ranija od Absalona i niža, tako da Absalon, pošto je srednja kasna sorta, on je nju prerastao, ali Štopuljova procena je otprilike 10% semena da nije original. Međutim, zašto ovo nećemo dalje istraživati niti širiti? Zato što pod jedan, to je dobra sorta pšenice inače i Štopulj nije naivan, dakle ta pšenica da nije dobra ne bi on ni sejao, a drugo, prodavac semena je na kraju, kada je bilo reči da će ovo biti objavljeno u dobroj zemlji, uključujući njegovo ime, ispao korektan i ponudio ne samo nadoknadu, nego i da Štopulj radi semensku proizvodnju za njega. Dakle, svaka čast, ipak je korektno priznati grešku i tu možemo samo da odamo priznanje za korektnost, nećemo objavljivati ko je bio prodavac semena. Ali bilo bi sjajno kada bi sve priče u ratarstvu na kraju imale srećan kraj. Međutim, nemaju. Ove godine sve ono što se dešavalo u EU počinje da udara po ratarima na velika vrata. Najviše zelena agenda, zbog koje je gomila pesticida u Srbiji zabranjena, između ostalog i oni koji su štitili kukuruz i suncokret od vrana. I to možete da vidite i po ataru, kolike razlike između različitih parcela, ne samo zato što se razlikuje vreme setve, nego i zato što se u Banatu suncokret skoro, možemo da kažemo, redovno presejava ponovo. U stvari, vrane i zečevi su počeli da diktiraju poljoprivrednu proizvodnju. Vrane i zečevi, i oni diktiraju vreme setve, jer su ptice i štetočine zaštićene više nego seljaci. Insekticidi koji su ostali da su dozvoljeni da se primenjuju ratar, osim toga, u pitanju su dakle i te vrste štetočina koje jedu suncokret, bube, nisu efikasni kao oni koji su zabranjeni i to ostavlja posljedice na celu priču. Zečevi briju čitava polja suncokreta, što oni ne obriju, obriju bube kasnije, a insekticida za zaštitu nema. Naravno, sada će mnogi se smejati, da li mi to ozbiljno dižemo problem vrana i zečeva na taj nivo, da li se on diže, ali sigurno je smešno, pogotovo ako niste taj koji treba da kupuje seme suncokreta tri puta i da tri puta se istu parcelu, koja je to ludost da se lovcima daju odrešene ruke, da se love lisice i šakali, predatori kao štetočine, a ne smiju da love recimo zečeve, koji su velike štetočine. Zečeve treba potamaniti. Lisice, s druge strane, treba apsolutno zaštititi u Srbiji. Ne postoji ni jedan razlog zašto bi lov na lisicu bio dozvoljen u ovoj situaciji kada imamo prenamnožene štetočine. Ali i to nije najveći problem, to je samo uvertira. Po Štopulju, najveći problem za ratara je kome u stvari idu pare od subvencija. Ako pogledamo apsolutne iznose, poljoprivredni budžet je veći nego ikad. To ne može da se porekne. Međutim, kako on smatra, postoji bojazan da kako ministarstvo raspiše novu turu, po znacima navoda subvencija, tako sve
ono što je subvencionisano skače i ne radi se tu samo o repromaterijalu, nego pre svega i o zakupu zemljišta kod privatnih lica i pored svih napora i pretnje kaznama ministarstva da subvencije pripadaju samo onome ko radi zemljište kao što je Štopulj, ono što se u praksi dogodilo je da se ništa nije dogodilo. Drugim rečima, i pored toga što su cene poljoprivrednih proizvoda pale, pa logično je da padne cena zakupa zemljišta, same izjave koje su dolazile iz ministarstva pa i stalna priča u medijima kako su subvencije podignute, što nije netačno priznajemo, dovela je do toga da zakupodavci po znacima navoda sve to ugrade u cenu zakupa zemljišta. Štopulj, na primjer, sada plaća i to zemlju od treće klase pa na dole oko 500 evra po hektaru, što je nezapamćeno u Banatu, ali toliko košta. S obzirom da 80% zemlje radi u zakupu, to znači da zapravo radi za vlasnike zemljišta. Svaki godin on njima može, odnosno, pardon, mora praktično da da tipa 40.000 evra. Šta više, povećene subvencije su dovele i do skoka cena zemljište kao nekretnina, što zapravo nije loše ako ste vlasnik zemljišta, jer onda možete da dobijete veće kredite, imate druge beneficije, ali problem je što ako niste, Štopulju je najviše ovako, pa možemo da kažemo šta ga je pokrenulo, to je cena drljače Tupanjac koja je otišla na 6500 evra. I kako on kaže, da li za te pare ima i motore, ili recimo ova italijanska prskalica iznenada košta 2,5 miliona dinara, totalno nerazumno, dakle sve je poskupelo. A drugo, mada su se subvencije po znacima navoda ugradile u sav repromaterijal i mada je ministarstvo u par navrata govorilo poljoprivrednicima da čuvaju račune od semena, u stvari konkretan period kada će se predavati računi i kada će taj novac leći na račun poljoprivrednika, nije poznat. Šta poljoprivrednici žele da kažu ministarstvu i na koje probleme ratari žele da ukažu? Pošto ministarstvo novo, već smo dobili cene na osnovu semena, semenske kuće su nam podigle za 10, 15, 20% seme, gde i ne obećavaju ni da će nam dati to. Međutim, ja mislim da je ovo više posao za ministarstvo trgovine. Što se tiče ovih cena, dizanje repromaterijala, veštačkog đubriva i što se tiče naših proizvoda, da pre nego Ministarstvo poljoprivrede rešava ovo. U kom smislu? Pa u smislu zato što bilo koje javno davanje država izađe, da li je to povrat za seme, za mehanizaciju, za gorivo, nama cene idu gore. I uglavnom se ugrađuju trgovci. Poljoprivrednici nikad do tog novca ne dođu. Tako da ne znam ni koje rešenje mi bilo jednostavnije da mi dobijemo nekada. Bolje da su nam dali seme. Da. Umesto tih para. Šta to znači gađu se trgovci? Kako to mislite? Imate neki primer? Šta to... Pa ja su čuli 17.000 biće po hektaru. I normalno odmah 20% seme. Na osnovu čega su podigli seme? Kad je naša primarna proizvodnja pala, zašto njima poskupila? Seme, seme. Zrno je zrno. Da. Ne zavisi niti od ne znam od čega to sve ne zavisi. Od majke prirode kao i mi. Država izađe 50% povrat za mehanizaciju, oni digne cenu mehanizacije. Jedna drljača od 5 metara, da li je normalno 6.500 evra da košta? Nek neko objasni da ona ima motor, šta ima to komilak Božića, drljača, nije, to je jednostavan materijal. Čim se digne subvencije, nešto oni se odmah ugrađuju, kao i svaka firma, znači oni i firme što prodaju veštačko đubrivo, isto ovi što prodaju mehanizaciju, znači čim država, ako nam nešto i pomogne, na drugom mestu nam uzmu, tako da mi većinom služimo kao protočni bojler za druge firme i sad da li, ko se tamo dogovara, a kad tražimo veću cenu ili za suncokret ili od uljara ili od ovih prerađivača, ne može se to uradi ništa. Preseva se maksimalno, tako da u EH Agraru ćemo da menjamo jednom nedeljno setvenu strukturu šta sejemo. Imamo, tu je neverovatno vrana, imamo zečeva, ne znamo šta ćemo, i imamo bube, peščar u pitanju, joj zovu ljudi makazari. Ima pojedenih površina suncokreta, na primjer meni 50% jednu parcelu, 6 hektara, ostavljam. Da li ste malo pretrali? Ni malo. Šta, 50% suncokreta vam pojelo? Ni malo. Šta je pojelo 50%? Zečevi. Zečevi? Zečevi. 50% suncokreta su vam pojelo? I peščar buba. Da? Tako da sve to zaštićeno, pa ti koji štite te vrane, štite zečeve, štite bube, u redu je, ali da mi nadoknade štetu. Ko će meni da nadoknade štetu? Evo, moj prijatelj je 4 hektara, treći put presejao.
Treći put? Treći put. Pa šta je posao? Dva puta suncokret, treći put sad kukuruz. Odnosno suncokreta 100%, jel to? 100% pojedeno skoro. Od Peščara, Vrana i Zečeva. I skroz unište klicu, unište sve? Da, na jednom kvadratnom kilometru, ja govorim ne za Padinu, nego za Jarkovac, Boka, Neuzina. Ja garantujem da ima na hiljade Zečeva. Da, lovci, oni kažu, nisu ljudi krivi, oni dobiju za odstrel dozvoljeno šta smeju, šta ne smeju ljudi. To je neverovatno. Kao kenguri su veliki tamo. Pa da. Pa ja kad kažem, to je neverovatno veliki. Nisam preterao takve velike Zečeve. Dobro preterano, ali kažem da svake godine imam agoniju da proizvedem suncokret. I neću najverovatnije, neću ga ni sejati više. Mada i mi često ističemo kako je važno da u Srbiji bude što više mladih poljoprivrednika i mada tu ništa nije pogrešno, kako smatra Voljček, celo to ponavljanje je dovelo do toga da se praktično sve daje mladim poljoprivrednicima i samo mladim poljoprivrednicima i ženama. Srpska realnost je drugačija, to je da se poljoprivredom u proseku bave ljudi od 50 godina i uglavnom muškarci. I Voljček smatra da su upravo ti ljudi indisponirani. Drugim rečima, na subvencijama najviše šanse da dobijete nešto imate ako ste mlada žena. Međutim, šta je sa starijima muškarcima? To je pitanje koje on želi da postavi. Pa šta bi poručio? Pa očekujem, šta sam očekao i od starog, tako očekujem i od novog, da malo povede računa o nama starijima poljoprednicima, koji smo već 50+, koji maltene ne možemo da konkurišemo za mehanizaciju, za traktore, već za ove podsticaje što imaju. Tako da mi smo maltene već isključeni, u penziju odlazimo sa 65-67 godina, a mi smo isključeni već sa 55 godina iz podsticaja. Tako da jedino to što sam imao. A jeste li pokušavali, jer ste konkurisali? Da, ono što sam ranije, sad nekoliko godina nisam konkurisao podsticaje, pošto malo bodova skupim za taj IPARD, pa 50-40-10, taj kredit isto ne ispunjavam uslove. Tako da sad, unazad nekoliko godina nisam konkurisao uopšte. Trenutno me interesuje, normalno, pošto sam već i stariji i slabije vidim, čak bi nama to dobro došlo ove autopiloti, da mi to malo bolje postajemo, da nam budu vrste prave i to i kvalitetnije. Vegetacija napreduje brzo u ataru, kombinacija kiše i neobičajno toplog vremena dovela je do toga da će se pšenica kositi najverovatnije nikad ranije tipa, moguće da će prvi otkosi nekih ranih sorti tipa Avenua pasti već od 25. maja. Moguće je da će skidanje ječma doći rekordno brzo, možda ponegde i do 20. maja, što je nezapamćeno rano. Ipak što se tiče cene poljoprivrednih proizvoda, nema dobrih vesti kako su nam preneli poljoprivrednici, robe će i biti i neće, ali cena ne vidi se svetlo na kraju tunela. Po onome što se šuška kod otkupljivača u srednjem Banatu, šuške neće završiti kod poljoprivrednika. Cene na osnovu osiguranja useva već znam kako će da nas plate. 18,5 dinara računaju pšenicu do 20. A ja, meni 30 je malo. I 30 dinara, ja sa 30 dinara sam pokrio, meni mora da rodi sa mojim ulaganjem u pšenicu, meni mora da rodi po jednom katastarskom jutru 42 eventualno 3 metra. 4,3 tone, eto da kažem. Po jutru. Ako mi to ne rodi, mene nema to. Nemam zarade. Idem nula, na 43 sam na nuli, ovo idem u minus. I onda ja moram kombajnskim uslugama da zaradim, da nadoknadim štetu, ili ako suncokret mi, da, Bog da rodi. Ne cenu, mi cenu više ne možemo ni da vidimo, koliko vidimo. Ali taj suncokret, to sam hteo isto da kažem, on uništava zemlju, on nije dovoljno plaćen. A koliko, šta priču za suncokret? Pa kažu oko 4100 kilograma ili... 40 dinara, neće više? 40 dinara, ništa više po kilogramu. Za kukuruz za nešto priču ili repicu ili ne? Kukuruz znam, 16 dinara su nam obećali. 16 dinara? Da, mora da rodi, znači mora da rodi po hektaru 9 tona da se nađeš. Pa mi možemo to da proizvedemo. Mi nemamo što da proizvedemo. Biće propasti, ljudi su dužni, biće svašta. Mnogi moji prijatelji su batalili zemlju, otišli su na građevinu. Evo, moj prijatelj Miroslav jedan koji radio od detinjstva zemlju, dao mi je zemlju u zakup, kaže, Milane, ja neću da radim više od džabe. I kaže, ne radi se hemijskom olovkom i računarom zemlja, nego plugom i motikom. Oni naš kontrolišu, koliko seješ, koliko ovo, snimaš mi njive.
Kad mi snimaš, to mi nešto i plati. Me kontroliše tačno. Šta ima? Sve tokove našeg rada se kontroliše. Jedino su zaštićeni ovi što volu životinje, mi presebamo, mi se patimo, zaštićeni su trgovci. Da li neki trgovac odgovarao za dizanje cena? Niko. Kako? Čas ureja 120 dinara, čas 60, čas 40, pa sad će ponovo 80, ako dinar više dobijem za pšenicu, odmah će da podigne ureju. Na što to liči? Nećemo ni da bacamo. Ja sam ove godine jako malo đubriva bacio. Simbolično. Pšenicu sam uvek dva puta prihranjivo, ove godine jedno. Nema. Naravno, ovo su sve odlična pitanja poljoprivrednika koji su, kao što ste videli, posle obilaska atara, ovu pauzu zbog kiše iskoristili za servise mašina. I sigurno je da o ovome treba razmisliti, ali šta se zapravo dešava sa cenama i šta tačno poljoprivrednici mogu da očekuju, to je dobro pitanje koje postavljamo čoveku koji zna šta se dešava u nastavku emisije. Evo, poštovani gledaoci, čuli ste šta dakle kažu poljoprivrednici, šta kažu ratari, šta se šuška na terenu, a i kakvo bi pitanje oni postavljali Ministarstvu poljoprivrede na ovom sazivu ministarstva. Ali kad smo kod novog saziva ministarstva, a naravno, kažemo, uvek treba da se čuje šta je plan, šta je ideja, šta treba da se radi, šta će se raditi u periodu koji sledi, da li pola godine, da li godinu dana, nije to ni važno. Imamo za vas jednu anketu. Ono što smo najavili na samom početku emisije, to je anketa koja je više ovako, možemo da kažemo, interesantna nego što može da ima neku težinu, ali će biti veoma, veoma zanimljiva svima vama koji pratite ovaj program, svima koji su u poljoprivredi. A to pitanje je, ko je po vama najbolji ministar poljoprivrede u proteklih ili ministarka u proteklih dve decenije, 20 godina? Imamo tu desetak kandidata koji su bili ministri poljoprivrede i to je prilično, možemo kažemo, raznoliko. Neka gospoda koje su bili ministri su sada milioneri, neka gospoda su bili u zatvoru, gospođe su se vratile da budu profesorke i ugledne ličnosti, naravno, na svojim fakultetima. Dakle, ima tu dosta sjajnih ljudi, ali i raznolikih sudbina, svih onih, kažemo, od milionera do zatvora koji su bili i koji su vodili naše Ministarstvo poljoprivrede u protekle dve decenije. Zato imamo ovu anketu koju ćete vidjeti upravo sada na ovom delu ekrana. Dakle, imate QR kod koji trebate skenirati vašim pametnim telefonom. Međutim, da bi stvar bila poštena, odmah da znate, ograničeno je glasanje jedan čovek, odnosno jedan Google nalog, nismo imali drugačiji način, jedan glas. Dakle, kad vi to skenirate, morate da se ulogujete, malo ću samo izmaknuti ovako, u vaš Google nalog. Ostavite, ukucajte da dokažete da ste vi ta i ta ličnost, praktično da je to taj jedan glas, i onda ćete dobiti spisak, evo vidjet ćete i ko je to spisak, to su svi ministri poljoprivrede u proteklih 20 godina, to je iz razno raznih partija, iz razno raznih vlada, nije ni bitno, vi po vašoj savesti ocenjite naspram ukupne poljoprivredne politike kako se vama to čini, ko je bio najbolji ministar ili ministarka poljoprivrede. Mi ćemo u naredne tri nedelje objavljivati jedan presek stanja svake nedelje koliko je ko dobio. Samo ukoliko bude ukupno preko 500 glasova, jer je to neki minimalan statistički uzorak, mi ćemo objaviti i finalne rezultate, a to je ko je dakle izabran za najministar, ku ministar, ministra, dakle u protekle dve decenije. Nije to neka formalna nagrada, niti imamo pehar, niti imamo medalju, niti imamo para da im damo, ali možda će biti njima drago kogod da je u pitanju ko će biti izabran, ne znam, vidjet ćemo. Dakle, skenirate ovo vašim mobilnim telefonom, a bit će to i onim našim Facebook grupama Dobra i Nova Dobra Zemlja. Isto link ka tome da možete da odete. S nestrpljenjem iščekujemo vaše glasove i da znate, jedan čovjek, jedan glas, nema daleko bilo nikakvog nameštanja, neka sve bude pošteno. Možda bi najbolje bilo da u principu narodi može ovako da bira ministre, kao što ćemo mi sad izabrati bivšeg, jer bi se onda možda i oni više plašili šta i kako rade. Ali u svakom slučaju, pošteni gledalci, dakle, evo, skinut ćemo ovu anketu sa ekrana. To je nešto što dolazi, mi ćemo objavljivati ni po babu ni po stričevima rezultate. Sad kad smo kod toga i objavljivanje rezultata, imamo za vas, sve vas koji se bavite ratarstvom. Da li možemo kažemo da imamo dobre vesti? Ne znamo. Ne znamo, ali imamo čoveka koji zna. Sa nama je ovde čovek, kao što smo najavili na samom početku emisije, koji nije predsednik nekog udruženja, koji nije nešto formalno, gospodine Vujačiću, u